Poštovani gledaoci, u okviru serijala Udruženi smo jači, posetili smo aktiv žena penzionerki pri Crvenom krstu i sa predsednicom Micom Stojanović pričamo o radu ovog udruženja. Aktiv žena penzionerki Crvenog krsta nastao je pre 20 godina. Krenuli smo od penzionera, pa smo se prebacili u aktivu Crvenog krsta. Tu smo kod njih već 20 godina. Rad naš se odvija više humanitarno, kroz akcije, poseta starima, bolesnima. Imamo jednu grupu žena koje su penzionerke, starije žene iz Lobodera, kod kojih odlazimo redovno svake godine, makar dva puta. Održavamo te odnose, faktički su nam kao štićenice naše i posećujem ih jako često. Imamo ovde stare bolesne sa malim primanjima i tako dalje. Prva predsednica je bila Anica Damjanović. Bio je skup većina, više nas, mlađih žena, gde se radilo mnogo. Mnogo se išlo i, što kaže, Srbiju smo obišli uzduž i popreko. Radio se dosta humanitarni rad. Mnogo smo davali i na decu palih boraca i deca samohrane porodice, majki, deca koja su ometena u razvoju. Tako da radilo se od kolača, pa prodajna izložba, pa sve do šarenice gde smo pripremali naše hrane, više puta smo učestvovali sa našom hranom. I tako dalje. Puno bi imalo da se priča. Aktivistkinje su sve starije i starije. Sada mnogo mlađih žena ima, pa mora malo i da se angažuju više te mlađe žene. Mada nas je malo omelo korona, 3 godine se ništa nije radilo, niti smo se okupljali, niti se viđali se kad se sretnemo, svako je bežao za sebe negde u zapečku, plašeći se bolesti i tako. Tako da, sad nastavili smo posle korone taj naš rad. Imamo dosta tih naših predavanja. Oktobar je mesec stari, pre toga je bilo mesec dan iz srca. Radili smo sa udruženjem dijabetičara akcije i sa domom zdravlja. Doktorka Žaklina isto posećivala taj naš rad. Merenje šećera u krvi, pritisak, saturacija, savete šećerašima, dijabetičarima, to je više akcija odrađeno. Vodili smo čak i ovu našu druženicu koja je Violetu, koja je predsednica udruženja dijabetičara sa nama i u Loboder i u Ljubostinju, manastir svratili, da odradimo taj naš rad koji je bio, eto, po nama trebalo je, znači, obići i sva sela i sve to. Tako da, sve se svodilo kroz taj rad. Imali smo jednu akciju, to je bila neka gospođa Nada Satarić, nasilje nad starima, predstavnica Amitija. I bilo je jedno dobrih 3 predavanja ovde gde su i naše članice učestvovale i veoma zadovoljne tim radom. Tako da sve prihvatamo, pozive, obilaske, sada se spremamo pred Novu godinu, kao i uvek, da obiđemo naše penzionerke, te starije koje više ne mogu da dolaze, da se druže sa nama, sa nekim prigodnim poklonom, obilazimo ih i ovako da vidimo kako su, kako se snalaze, da li ima ko da ih posluša, ako treba nešto od lekova da im se odnese i tako. I spremamo jednu veće pakete za te malo siromašnije, koji imaju mala primanja, gde će biti svako uručen po paketu, imamo spisak po kom se radi, to se udruženo radi, nas smo 9 u odboru, znači, odluke se sve donose zajednički, ništa, na prekret jedan drugi, to je to. Znači, svi sednemo ovde za sto i svi donesemo odluke kako treba.
Inače, koliko članova okuplja Aktiv žena penzionerki? Aktiv žena penzionerki okuplja oko 200 članova. Sada se sve to smanjilo na negde stotinak, mada, i to su malo skeptici, to je 100 dinara članarina, nije to mnogo. Dođu sa strane gosti pa hoće platiti ti 100 dinara, što nema potrebe, vi ste naši gosti sa strane i tako. Mada, više se svodi sada na izlete. Te izlete organizuje, pretežno organizuju penzioneri. Mi smo organizovali ranije mnogo izleta, mnogo smo videli, mnogo smo obišli, nismo pravili razliku da li su to iz penzionerskog ili ne. Međutim, sad nas penzionersko nešto slabo poziva bilo gde i tako da svak za sebe se začaurio, ne znam zašto. Kada govorimo o vašem humanitarnom radu, ko prikuplja novac i kako se uopšte prikuplja novac za te humanitarne pakete koje vi delite? Koje mi delimo? Pa eto kako se prikuplja. Ostane neki dinar, svaki dinar koji ostane, mi ga uključimo ovde gde treba, u Crvenom krstu. Znači, prikupljamo i između sebe, najviše, nešto nam bude donacija neka, bude nam i ovako malo sa tih zabava, mada to više nema, to je mnogo malo, jako malo, to ostane po 2000, 1600 dinara najviše. To je spalo neverovatno, jer primati u klubu po 200 ljudi, a sada ne možeš primiti stotinu, to je najveća greška i potenciram, i mnogi potenciramo, da nam se klub vrati, restoran, klub, koji je namenjen za takve stvari. U stvari, Krsta Bosanac nije bio glup kad je napravio u centru grada veliko zdanje, kafana, i da se sve može tu događati. Znači, tu su i maturanti bili starijih generacija, tu su maturanti mladi, naša deca, sad naša deca idu u Medveđu prave mature. Znaš, gde smo mi, gde se nalazimo, to stvarno smo svi očajni zbog kluba. Trgovina da bude u centru grada, gde mi nemamo da sednemo, pa to je strašno. Kako su izgledale te vaše zabave sa 200 učesnika? Te naše zabave sa 200 učesnika je mnogo teško izgledalo. Stiže autobus iz Čačka, stiže autobus iz Kragujevca, stiže Kraljevo, a možete misliti i naši. Sve to lepo sedne, sve to planski, sve to je išlo na spisak, tačno si mogo da plus minus 20, znači tačno si bio uklopljen, ako treba i neka se stolica vuče kroz onaj hol. Ali se uvek pravilo prostora da ima mesta za igru. Oni ne dolaze da jedu i da se goste, ne znam kako. Uvek je bilo to nešto minijaturno za hranu, da ne budu mnogo oštećeni, treba plate put, treba plate ulaz ovde i to sve. Ali uvek se vodilo računa da plato bude slobodan, da mogu oni da igraju. I zato danas isto kruže priče, svuda. I Paraćin i Ćuprija, i sad sam bila Potočac koji prave isto kod Varvarina dole, kaže, najlepše su vaše zabave bile. I uvek je tako i bilo, tačno je tako i bilo. Imala sam mnogo mladu garnituru žena, evo, na primjer, kao Sneža, kao... To su žene od 60. godišta pa naviše, a vratite se u 20 godina nazad. Koliko to bile kace poređaju, ma elita. Moramo da se podsjetimo i onog vremena kad su žene ranije išle u penziju. Pa moramo da se podsjetimo i tog vremena kad su ranije išle u penziju, kada smo ih ispraćali, kada smo im organizovali ručkove, pa su ispraćene sa korpama cveća, sa poklonima, pa je to bilo stvarno nešto veličanstveno. Nijedna nije od tih starijih i tih starijih udruženica i aktivistkinja i predsjednica otišla tek da je otišla samo od nas. Znači, bilo koja da je otišla, otišla kako treba. I sada isto ove mlađe koje idu uvek se prijave. Joj, pa mi moramo da se učlanimo, dođite vi, lako će da se učlanite. Nema tu nikakve zamerke, nema nikakvih problema. Sada imamo malo, Banja nam dolazi dosta i naši samo. To nam vadi malo prosek Banja što dođe, inače bismo bili jako malo.
Jer samo zbog prostora neće da dođu. Nekada su žene išle u penziju sa 55 godina, možda i ranije. Sa koliko godina ste vi otišli? Sad bi trebalo da računam, da se vratim unazad. Ja sam penzioner od 1999. godine. Otišla sam u invalidsku penziju. Eto koliko godina, 20 i koliko godina sam već u penziji. Znači, otišla sam sa 50 godina. Bili ste relativno mladi, da, okupili ste žene sličnog godišta, koje su bile spremne Pa već su bile žene okupljene, već je postojalo udruženje. Ja sam samo tu se uključila u taj rad, sa njima zajedno, i nastavili smo dalje da radimo. Svaka imala svoje zaduženje. Svaka imala i zaduženje za posetu, onda se odrede po dve žene, gde se ide u posetu, pa se imalo zaduženje koje organizuje izlete, ta koja je zadužena za izlete, znači mora da bude zadužena od prikupljanja žena, obezbeđenje prevoza, cene, tamo gde se ide, ne može samo da se ide na pamet, uvek se išlo organizovano, da znači vas samo čekaju, prime, otprate, gde hoćete da idete, odvede vas, otprate, tako da je stvarno bilo, ne samo sedneš u autobus, ideš negde, nego stvarno ideš da nešto vidiš i da te neko dočeka i da budeš i poslužen i počašćen i tako. Koja su vam putovanja ostala u sećanju? Pa ostala su putovanja u sećanju, kako se zove, kad smo išli na Šarengradu, pa tako imamo iz manastira dosta, imamo tu, uvek nam nešto ostane malo upečatljivo. Smederevo nam je ostalo, pozivali su nas i na Smederevsku jesen. Onda sam bila i delegat tamo u toj skupštini koja se tu formira i tako. Ima tu dosta, dosta da nam ostane svega u sećanju. I pa malo sam tu skeptik, mi više ne idemo, mi više ne putujemo, mi ne možemo da se jurimo sad sa nikim, s penzionerima, a da se vraćamo na ista mesta više puta, zašto? Zašto? Nema razloga. Mi idemo, na primjer, idemo Zaječar. Mi već smo najavljeni u Rumulijani, oni nas čekaju, čekaju nas, odvedu sve da vidimo šta treba, odmah zovu njihov muzej, gde smo isto već najavljeni, oni nas sačekaju, sve žene prođu, vide šta ih interesuje, nije ništa brzo i šta ja znam, nego je to sve fino skupljeno, polako, odatle nas primi, oni imaju više tih mesnih zajednica, gde nas prime na neko posluženje, dočekaju sa solju i pogačom, muzikom i tako. Mnogo imamo lepih trenutaka, mnogo lepih trenutaka, ali vidim da to više nije zanimljivo, ovim mlađima nije zanimljivo. Da li se nekad na tim putovanjima pridružio i neki muškarac ili neka dama povede svog bračnog partnera? Ne, mi smo bili isključivo žensko druženje. Aktiv žena znači samo žene. Kod nas u početku na našim zabavama u klubu nije mogući muškarac. Ja, koliko imali smo jednog nekog čuvara Zapadne Morave, sećam se, koliko uđe na jedna vrata, ja ga na druga isteram. On se vrati, Anica, isteraj ga brzo. E, onda kasnije, da vam kažem, ja sam probila let. Koleginica iz Kruševca pozvala me, bili smo kod njih, pozvala me da posetimo Kraljevo, aktiv žena Kraljevu, i da vidimo kako se to oni druže. I onda je svratila ja sa mojih par drugarica, sa njima, krenemo za Kraljevo, oni nas uzmu odavde, i tako sam pošla sa Kruševljankama koje su me redom upoznale, onda neka tetka Desa, koja je naša tu članica, pokojna je Arsić, koja nas je isto imala svoje adrese, svojih prijatelja, prijateljica i tako, tako smo mi krenuli da se družimo vani. I da dolaze i penzioneri, muškarci i žene. Znači da bude kompaktnije, što kažu, više volimo da se uhvatimo za mušku ruku kad igramo za žensku. Tako da, eto, to se širilo, širilo, širilo i stvarno je došlo do jednog velikog nivoa. E sada
malo smo tu skučeni, ja ne mogu, ja zabavu svaku prebolim. Jer ne mogu, ja po 10 puta, na primjer, zovem ljude koji će da dođu. I onda kažu, nećemo, Banja mi je izričito rekla, mi ću još ovu zabavu, dok ne obezbediš prostor veći, nećemo da dolazimo. I eto, to je to, ove mlađe sastanke, slabije dolaze na sastanke, više su odsutne, te po inostranstvu imaju unučiće i to. Svelo se slovo na tri žene koje su aktivne, baš aktivne. Pominjete udruženje iz Vrnjačke Banje. Sa kojim udruženjima i sa kojim gradovima ste sarađivali tokom proteklog perioda? Pa da vam kažem, udruženje iz najviše se je ostvario kontakt sa Paraćinom, Ćuprijom, to su jako velike udruženja, Kragujevac, penzionersko, pa ima još neki veseli Šumadinci, tako su se zvali, sa njima isto i oni su stalno posećivali naša druženja, ali uvek se gledalo da to ne bude u skladu danas kod mene i u drugom udruženju, u drugom gradu. Ne možeš ti na dve mjeste da se podeliš, a sada to više ne. Sada sve mlađi što dolaze, ništa, samo idu glavom kroz zid. Idu, prave zabave, ne znaš gde prave, šta prave, zašto prave, koji povod, ništa se više ne zna. Vaše zabave koje održavate jednomesečno su čuvene zabave. Jesu čuvene zabave. I moramo da se podsjetimo još jednom. Vi ste pre par dana imali jednu zabavu koju smo mi i snimili. Kako je protekla ova zabava? Ova zabava je protekla mnogo lepo i sve druge zabave naše jako lepo proteknu. Mnogo je veselja. Mnogo je veselja. Muzika nestaje, znači ti par sati muzika nestaje, veselja je za svakim stolom. Sve se to igra u grupi, sve se to, mislim, ono, druži lepo, pesma, do zadnjeg ne možeš, ti će kut, ne možeš da ih isteraš, do 11 sati ostane. Tako da je, znači, stvarno je bilo prelepo i svaka je sve lepše i lepše, ali džaba. Džaba prostora, ne, a novu godinu sam već zakazala, jer uvek moraš paziti termin restorana, u kom ćeš muziku, neće svaku muziku, imamo muziku iz Vrnjačke Banje, neka Milica, Gogin, koja je stvarno na nivou pevačica. I neće, one, neće drugu muziku, bila je druga muzika kad nije mogla ona, nju sada moraš da fiksiraš kad je slobodna, kad je sala slobodna, tako se mi isto... Koliko ste članica okupili na ovoj zabavi? Na ovoj zabavi je bilo 70 članica. Sad, naravno, imali smo par muškaraca porodično koji dolaze. Inače, okupljate se svakog meseca? Svakog meseca, jednomesečno. To je zadnji ponedeljak u mesecu. Zato što smo mi tada osnovani, tada držimo taj ponedeljak i tako. Ako nema baš mesta, bude utorak, kao što je sada bilo utorak. To je, mislim, ono, znači, tradicionalno je ostalo. Tu je dosta i žena ove koje su bile aktivistkinje i sve to iz Petoletke, koje rade sa nama zajedno, tu je Ranka Ćuk, jedna od najstarijih žena ovde, i ona je bila predsednica i u penzionerskom. Tako da, eto, radi se polako, pomalo, nije nešto, ne znam šta, sad smo malo oko tih paketa da ih obiđemo, da uvek se rasporedimo, sad ćemo imati sastanak ovih dana, rasporedimo se po dve, gde će koja kod koga da ide, da obiđe. Imamo sa pažnjom, gde odemo samo sa pažnjom, cveće, voće, nešto tako, neki slatki škafa, a imamo, Boga mi, dobre pakete gde nosimo kod tih koji su stvarno koji nemaju, koje žive, imamo žene koje žive same dosta i tako. Da li ste ostvarili svoje planove za ovu godinu koja je već na izmaku? Da li ste sumirali rezultate ove godine? Pa jesmo, slabija je bila ova godina od prethodnih, od ranije prethodnih, znači, naglašavam, od kad je krenula korona, sve je slabije i slabije. Jer mnogo je slabo, nemamo šta da sumiramo rezultate, mnogo slabo, evo, kraj godine, članarina nije još sve pokupljena, mnoge ljude i ne vidiš, iako su članovi,
Tako da smo se nešto i odvojili, narod se mnogo odvojio, narod se mnogo tuđio, više nema ni onog druženja. Ali kad mi kažu dok ne nađeš prostor, pa gde da ga nađem, čoveče, taj prostor koji bi se našao da ideš u Medveđ, pa neće narod da ide, treba platiti taksi do Medveđa ili do Vilindara i tamo treba da ti uzme 3000 što si došao. To nije to. To nije to, mi 1000 dinara, nama ništa nikada više nije večera izašao od 1000 dinara. 1200 dinara. Od čorbice sa roštiljom i salatom, hlebom, mislim, to je sasvim dovoljno. Imamo koji su i sami ljudi, dođu muškarci koji su sami. Njima mnogo znači ona topla večera. To je, ne znam, idemo na najnižu cenu, ali ima i niži od nas. Naprimer, Paraćin, on samo ulaz 300 dinara, tamo kad odeš, šta pojedeš, popiješ, platiš i to je to. Približava se i kraj ove godine, a poznato je da vi svake godine priređujete ispraćaj stare i doček nove godine. Ta zabava će se održati 21. Vola bi da usnimite ako želite i da malo prođete ovako, da kažu bilo koju reč te naše druženice koje dolaze i tako o tom radu našem, da. Mislim, o tom našem sastavu i kako im je tu i tako. Je jedna, da kažem, uobičajena, a ipak malo svečanija zabava. Malo svečanija, da, bude tu i jelka, bude tu malo i bolja večera, bude tu i toaleta bolja, tako da sve to stoji, mislim, baš se uvek pripremamo za to. Evo sad imamo poziv 1. decembra, na primjer, u Čajetini. To je mnogo daleko, u hali sporta. A gde ćeš videti se tamo 1000 ljudi. Nismo smeli da zagrizemo to, hladno je gore, mnogo snega, žene su starije, bolesnije, sve bolešljive, nijedna nije zdrava. Ali nismo smeli da zagrizemo, da idemo daleko. Tako da, baziramo se tu, do Kruševca, Paraćina, taj potočac je aktualan, to su sale fantazije. To je veliki prostor, stvarno, da primi ljude i da ih ugosti i sve to. Ali mi valjda ćemo uspeti nekada da dobijemo nešto. Ja apelujem i na opštinu da nam vrate našu salu, oni koji su dali i koji su, da li su je prodali ili izdali, ne menja stvar, ali da se vrati to Trsteniku znanje, jer to je namenjeno bilo za takve stvari, a nije namenjeno za trgovinu u centru grada. Eto, tako da, ne znam, mislim da bi nam taj prostor mnogo značio i da bi nam taj prostor povećao dolazak ljudi sa strane i svi na svakoj zabavi. Jao, evo je Micika, desi carica, pa desam, evo sam, stvarno me, sramota me da idem više kod ljudi. Mene sramota, ja ne idem zadnje 3 godine i nigde nisam išla. Prvi put sam otišla u Kruševcu pretprošlog meseca i još jednom. I otišla sam u taj potočac, to je tamo u mom Saviću, ja sam iz Varvarina, i kažem, to je lepo stvarno i vidiš se i sve. Mada i nama ovde lepo, mi ne imamo bolji, nama je ovde mnogo lepo. Mnogo lepo, ja sam uvek vodila računa da ima prostora za igru, znači da najbitnije je prostor za igru, jer oni dođu da se isprazne, da napune baterije, da... Mislim, to ima žene koje celo veče nestaju od igranja, ako su penzionerke. Na kraju smo 2023. godine, rekli ste da imate jedan zajednički sastanak. Da li ćete na njemu razmatrati planove za narednu godinu? Najveći prioriteti su nam u narednoj godini obezbediti veliki prostor. To nam je pod broj 1. Pa bilo gde da odemo, to moramo da tražimo kako znamo gde ćemo, jer ne želim da nam svako kaže pa gde ćemo tamo, tamo nije lepo. I onda da vidimo šta nam još fali u tom našem udruženju, malo više nam fali rad žena. Rad, znači, koje će, ako su ušle u odbor, da daju deo sebe. Ne kritikovati, nego raditi. Znači, pored rada mora da postoje kritike, ali raditi prvo, pa onda daj kritiku. A ne dođeš u 3 meseca ili sam imala koje sad nisu bile tu, po 4 meseca mi nisu bile tu. Šta ja sa njima da radim?
Ima tu mnogo, mnogo stvari koje mora da se isprave. Pa planiramo opet posetu ovih Loboderu, pa planiramo posetu još više da uključimo ova sela naša. Malo ćemo i do Riđevštice dole otići, malo da obiđemo gore, imali smo i Riljac i ta sela gore, da se obiđu malo, da se vidi kako su te žene, kako žive, da li imaju šta, da li im fali šta i tako. Tako da, obično to ide i u garderobi, ide i u namirnicama, kad god se ode, poseti se, uvek se odnese, na primjer, u Loboderu, mi napravimo feštu, mi odnesemo ručak i one ručaju sa nama u toj njihovoj kancelariji, one su prezahvalne. A mi to sve između sebe spremimo. I se odnesemo, na primjer, i onda za taj dan bude nam dan, stvarno prelep dan nam bude. Tako da, eto, ima puno šta da se radi, imamo dosta zadataka, Milka što nas... Eto, ako šta treba za neka predavanja, da se ode negde isto na neka predavanja, da se poseti nešto ako treba, ako traže Crvenog krsta i tako. Želim vam da ostvarite svoje planove za narednu godinu. Hvala što ste bili gošća naše emisije. Hvala i vama na pozivu, a nadam se da ću da od sebe još koliko mogu, mada ja zdravstveno nisam dobro, ali... Malo me drži možda sve to i taj rad mene malo više drži, malo više daje snage, tako da nadam se da ćemo da istrajemo još koju godinu, ali uz to da uključimo i mlađe. Hvala na pozivu, uvek ste nam dragi, pozovite nas i dođite da se družimo. Prijatan dan i sve najlepše u novoj godini vam želim, da vi imate više posla, više rada, da ste zdravi, da su vam porodice zdrave, živeli na mnogo je ljede.